i oni su našli svoj interes. Ko će najbolje proći? Dakle, ajde, evo, od koga želite da krenemo? Da pričamo malo i o drugima. Dobro. Ko mislite da će najbolje proći? Ko se najbolje udomi? Ko se najbolje udomi? Najbolje će proći SDA Sančaka. Svi ostali će da dobiju ili da ne dobiju ništa. Ne, dobro, ali mislim od ovih koji su izabrali da idu sa